Biće pakleno ako ovo čuje. Ljubavni trougao koji čini Miona Jovanović, Stanislav Krofak i Nenad Aleksić Ša i dalje izaziva pažnju javnosti, a sada je čitavu dramu komentarisao i nekadašnji zadrugar Edo Fetić, koji je sa Jovanovićem proveo nekoliko meseci u Beloj kući u Zadruzi 3. Kako je istekao u emisiji Pitam za druga, on smatra da je Ša za sve u pravu, te je ovom prilikom otkrio šta je njega zadesilo od strane Jovanovićeve tokom treće sezone Zadruge. Čovek Ša je sve u pravu, sve što on govori, sve je u pravu. Druga priča je što on ostaje u odnosu. On ubeđuje nju uporno. Sa Mionom sam bio u trećoj sezoni, ona je meni baš takva, ništa ne polira. Ona je baš takva kakva jeste, hladna i to je to. On je nju odabrao, nije mu je opština dodelila. Tebi 6 puta dnevno nešto ne valja i meni bi dosadilo. Skoro su mi slali taj neki njen klip. Kada je rekla da bi spavala sa mnom, jao druže, nemoj mi to, samo mi još ti trebaš. Ja se toga ne bih ni setio da mi nisu poslali klip. Ne, nije bila s mojim drugovima, oni su svi fini, verni, oženjeni, rekao je Edo. A onda je dodao svoj sud o tome da li će ljubav Mione i Ša opstati. Ša je naporan, on traži pažnju i to je meni okej. On pruža pažnju, baš pruža. Sve što može on iskoristi, posvećen je maksimalno. Pogrešno je izabrao, ona sama sebi ne posvećuje pažnju, a ne njemu. Kako ako posle mjesec dana njima je odnos na Ša, brate, onda te to stvarno ohladi. Čim ti je druže pokazala da te voli, po meni ona ništa nije pokazala. Stanislav mi je kao dečkić koji je tamo zalutao. Nije ni Stanislav nešto visočiji od Ša. On je nerazumljiv, prebrzo govori. On je ušao da vrati Mionu. Kada me pitaš njegov cilj ulaska, reklama, šta reklamiraš? Da budeš poznat, da budeš prepoznatljiv. Ako gledamo ono što se desilo, onda je Maja, nije ni pogledao Mionu.